Naši stari ljudi su često govorili da se dobar glas daleko čuje, a ta stara narodna izreka nekako se najbolje potvrđuje upravo u oblasti sporta. Naš poznati sugrađanin Marko Ziđarević, koji se već 46 godina bavi hokejom na ledu, trenutno radi u dalekom Kuvajtu kao selektor tamošnje seniorske reprezentacije u ovom atraktivnom sportu, a ovih dana Marko je na kratko posetio rodnu Suboticu, pa smo tu ekskluzivnu priliku iskoristili da malo porazgovaramo sa njim i imam veliku čast i zadovoljstvo da gospodina Ziđarevića pozdravim u sportskom programu Infokanala. Marko, dobroveče i dobrodošao kod nas. Bolje vas našao. Hvala na pozivu. Eto, Marko, ja sam u najavi za ovaj razgovor rekla da ti trenutno radiš kao selektor reprezentacije Kuvajta u hokeju na ledu. Koliko dugo se nalaziš na toj funkciji? Pa ovo mi je već peta godina kako sam u Kuvajtu. S tim da sam prethodno 10 godina radio kao selektor emiratske reprezentacije. Ali rezultati stoje iza tebe, pa si tako i napredovao još više. Pa da, sa Emiratima smo osvojili što se dalo osvojiti u okviru Azije i Azijske olimpijske igre su bile u Kazahstanu 2011. Tu smo bili treći, tako da posle toga, s tim da smo prethodno 2009. bili prvaci Azije, i normalno u ligi bili prvaci po turnirima. Sam taj rad i rezultati su mi preporučili Kuvajćanima. Tako da sam posle 10 godina prešao u Kuvajt. I tamo ti izgleda dobro, pošto si već petu sezonu u toj zemlji? Pa, Kuvajt je dobro zato što nema opuštanja. Znači, ugovori su na godinu dana, nema opuštanja, rezultati te čuvaju i rad. Ali, veliki je problem što moraš stalno biti spreman za to, za izazove koje idu preko golfa, turnira, preko azijskih i olimpijskih igara. Znači, mora spremati generacije, menjaju se, dolaze igrači mlađi, stari odlaze i nema opuštanja. Zanimljivo je to što u Kuvajtu je klima izuzetno topla, a vi tamo, što kažeš, cele godine radite, trenirate hokej na ledu, mada veliki deo vremena provodite na pripremama u Švedskoj. Sigurno je da tamo ima puno boljih uslova za razvoj ovog atraktivnog sporta nego što je to trenutno situacija u Subotici. Pa ja sad momentalno u Kuvajtu imam uslove, pogotovo zato što imamo dve hale. Jedna hala ogromna koja je olimpijskih dimenzija 30x60 i druga mala hala 20x40. S tim da kada dolaze prvenstvo ili sada kada je u ovom mesecu dan državnosti, hala se pretvara u koncertnu dvoranu i mi onda odlazimo u Švedsku na pripreme. Problem je što mi provodimo po mesec dana, dva meseca na pripremu, u dve ture, u tri ture, zavisi od programa, od takmičenja, što ne dođemo u Subotu ili u Srbiju. Oni žele dolaziti ovamo, međutim nemamo uslove zbog otvornog klizališta. Kako njim objasniti da ne mogu u Srbiju kad nema klizalište pokriveno? Kako je opšte interesovanje Kuvajćana za hokej na ledu? Da li se tim sportom bave isključivo samo muškarci ili su tamo i žene, iako pričaju da su tamo izuzetno patriarhalne porodice? Pa Kuvajt kao i Emirati su jako otvoreni. U Emiratima imate žensku ekipu hokeju na ledu, takođe i u Kuvajtu. Žene su poštovane, sve njim je dopušteno, pa i hokej na ledu. Da li to znači da tamo veći broj žena trenira taj sport nego u Srbiji? Da, da. Imaju opremu, znači ekonomski jaka država, nemaju problema sa opremom, nemaju problema sa dolaskom na treninge, na utakmice, na turnire, da idu, sve to pokriveno od strane države. Rekao si da ti se odnedavno i sin Bojan pridružio kao pomoćnik, ali on još uvek, ako se ne varam, aktivno igra hokej na ledu. I da li ti je sada malo lakše, pošto ti živiš tamo i radiš najveći deo godine, a porodica ti je ovde u Subotici? Pa, sa porodicom je tako da žena dolazi, odlazi, zavisi. Ako sam duže vremena u Kuvajtu, onda ona dođe. Kada idemo na pripreme, ona se vraća. Bojan, on je bio
u Emiratima je bio 3 godine. Tamo je bio strelac Lige Emiratske. Došao Kuvajćani su ga zamolili da dođe da bude moj pomoćnik i da igra za ekipu i da radi sa decom. Tako da smo napokon se spojili. Reci mi, da li za tvoju reprezentaciju igraju isključivo domaći hokejaši ili ima i stranaca? Da li uopšte ima igrača iz Srbije, osim tvojeg sina? Pa, za reprezentaciju samo mogu igrati Kuvajćani, pošto oni nisu kao Katar da bi dali pasoš. Znači, Emirati i Kuvajt ne daju pasoše igračima u sportu. Znači, isključivo samo lokalni igrači, Kuvajćani koji igraju hokej. Ali za ostale ekipe koja nije reprezentacija sigurno ima stranaca? Ostale ekipe su maltene sve stranci. Imate u Kuvajtu imate 4 tima, s tim da su svi stranci i plus reprezentacija kao 4. I ona kroz ligu se reprezentacija i uigrava. U Emiratima opet imate 7 timova koji igraju Emiratsku ligu. Od toga su 2 lokalna koji imaju, kao i Bojan što je bio, igraju redovno za lokalne timove, 5-6 stranaca iz Finjske, Švedske, Kanade, Rusije, dok 7, to jest 6 u toj ligi su sve samo stranci i to jako kvalitetni igrači. Dubajska liga ima 12 timova, sve stranci, Abu Dhabi ima 4. Znači vi imate 23 ekipe koje igraju u Emiratima. Emirati su otišli, pobegli Kuvajtu ili igraju svetsku ligu. Kuvajt treba od maja da se pridruži isto toj grupi gde je Hong Kong i ostale reprezentacije svetskog nivova. Dočuli smo da u tim azijskim zemljama hokej na ledu svakog dana sve više napreduje, baš zahvaljujući odličnim uslovima za rad. A kakva je situacija sa hokejom na ledu u Srbiji, da ne kažem ovde u Subotici? Da li naš hokej napreduje ili stagnira u ovom momentu? Ja mislim da stagnira. Stagnira zato što mislim da su problem uslovi. Ako pođemo od Beograda da je Partizan, Zvezda, Vitez, nemaju dovoljno kvalitetnih termina za treninge, kako za seniore, tako i za ostale kategorije. Znači, jedna hala u Beogradu, Pingvin, na Novom Beogradu se malte ne gasi, Novi Sad imate Vojvodinu i NS Stars, dok u Subotici imamo Sparta koji ne igra Srpsku ligu, seniori, govorimo seniorima. Sa 3 meseca leda ne može ništa da se napravi. Ja toliko provedem u Švedskoj na pripremu sa reprezentacijom. Mi sada, ako uporedim Kuvajt i srpsku reprezentaciju, mi sada već počinjemo pripreme za Azijske olimpijske igre u Japanu 2017. Znači, od septembra meseca ja ću možda biti na Zlatiboru ili Kuponiku, i 5 meseci traju pripreme za olimpijadu. Vi ne možete zamislite da oni žele da dođu u Suboticu, međutim, ne mogu stalno da gledam u nebo. Nemamo uslove da bi došli ovde. Blizina hotela jednog i drugog je perfektna. Međutim, stalno gledati da li će biti kiša ili snega, to ne može. Nadam se da će ovaj naš razgovor čuti i naši gradski oci, da će konačno poraditi na tom pitanju o kojem se već decenijama govori ovde u Subotici, da je nama potrebno zatvoreno klizalište, ali od njegove realizacije, nažalost, još nema ništa. Marko, rekao si da si u ovom sportu punih 46 godina i kao igrač i kao trener, i dokle nameravaš da se baviš sa njim? Dobro pitanje. Nego bi se vratio samo još malo unazad. Mi ostavljamo ogromna sredstva u Švedskoj. Zašto ne ostavimo to u Subotici? Jer ovaj sportski turizam je jako unosan. Znači, neko bi trebao da razmisli na tu temu, da privučemo te ekipe sa strane, da se troše pare u Subotici, da bi i gradimo od toga koristi. Što se tiče ovog drugog pitanja, pa dok noće, verovatno dok pravim rezultate i to da ću biti tu, kad ne bude toga, morat ću se povući. Ali ti već polako pripremaš svoje naslednike i sina i unuci su tu koji se isto tako bave hokejom. Imaš jednu unuku i ona voli ovaj sport. Pa da, Iva i Nikola igraju za Spartak, ali su oni 7 i 10 godina. Ali opet igraju na otvorenom. Tako da, pitanje je dokle će igrati. Da li se isplati ulagati
i zavaravati decu sa tim kad nema nastavka posle pionirskih ili kadetskih rezultata, kad dođeš, kad prerasteš u senior, ti nemaš nastavak, onda si propustio sve, možda u drugom sportu si mogao da napraviš rezultate. Ali nadamo se sledeći put kada budeš došao u Suboticu, nadam se naravno da ćeš posetiti i nas, jer uvijek si dobro došao, da će se nešto po tom pitanju već konkretno pokrenuti i da će zaista biti nešto i urađeno, što kažu, ne samo za dobrobit naše omladine, nego i za razvoj turizma u gradu koji može da doprinese značajna sredstva celoj našoj privredi. Pa sigurno, ja bih volio da se to desi. Svojevremeno je moj prijatelj Svičev doveo ekipu iz Saudijske Arabije, ali dobro, imali smo halu za sportova, pa je odbojka bila tamo. Sad zamislite, imate Svičeva koji radi isto u Saudijskoj Arabiji, Goran odbojka, ja sa hokejom, imamo fudbalske trenere koji su na polju isto. I kako bi to sve povukli u Suboticu, mislim da bi se Subotica promovisala. Drugo, 15 godina ja predstavljam Srbiju, Suboticu u inostranstvu. To malo ljudi zna i malo ceni, ali se priča o tome da sam ja iz Subotice. Da, što kažu, dobar glas se daleko čuje. I naravno, rezultati stoje iza svakog mukotrpnog rada, jer ko radi ne treba da se boji, tu će sigurno doći neki rezultat. Pa ima, samo sa radom, ne može drugačije, jer kažem, mi smo sa Emiratima osvojili Azijsku ligu. Osvojili smo u Kazahstanu 3. mesto na olimpijskim azijskim igrama. Sad me to čeka u Japanu 2017. Tako da svake godine imaš za nešto da se radi, da se priprema i da se ekipa okuplja i hokej ide gore jako brzim koracima. Marko, hvala ti puno na ovom razgovoru i na tom što si izdvojio svoje slobodno vreme pa si došao ovde kod nas. Mi ti želimo sve najbolje kako na privatnom, tako i na poslovnom, na sportskom planu, pa se čujemo svakom prilikom kad god si tu. Hvala vam na poziv, rado ću se uvek odazvati.